Ronio u svet avantura, opasnosti i nedaća. Naučio sam da kradem, probao rani seks, udisao lego i mnoge druge gadosti. Kao i pre, želeo sam da budem u svemu prvi. Mama me je više puta vadila iz policije, obećavajući da to više nikad neću ponoviti. Ali ja sam ponovo bežao u svoj čarobni svet. Preventivni rad. Hajte nam recite koje ste faktore rizika izlistali u tom tipu porodice i u toj priči. Ovo je jedna priča koja, jedna vrsta socijalnog slučaja, gde ste vidjeli da je na kraju porodica se raspala. Kao prvi faktor, čitajući, faktor rizika, jeste upravo nedostatak prisustva oca zbog posla. Tako je. Sve je bilo na majci, sve obaveze, porodica. Kao drugi faktor rizika, prosto jeste taj život u izobilju. Znači, dete koje je imalo sve, i novac, i najbolju garderobu, i isplaćene časove, i stranih jezika, i sportove. A on sa 13 godina to ne zna da ceni. A on sa 13 godina to ne zna da ceni. Također, preterana briga majke, ali u smislu da je to otišlo malo i u kontra nekom smeru. Majka, preveliki strah. Znači, majka jeste da brine, ali je to otišlo u krajnost. Tako je, otišlo u krajnost jer ga je udovoljavala. Prezaštićen je bio. Da, prezaštićen. Da. I šta se onda desilo? Jedan događaj. Nije bio spreman za realan svet oko sebe. Nije, rodio se brat, rodio se centar sveta, on je bio rodio se brat. Rodio se brat. On je bio centar sveta. Rodio se brat, ali kad se rodio? Kad je on imao 13 godina. Da, ovamo mu je dozvoljavano, sve udovoljavano, na jedan put rodio se brat. Sa 13 godina vam pada sve u vodu. Svada vam sve u vodu. Ista ta majka koja je sve davala, sad više i toliko i ne daje. Oslonca, ljubav majke, ali koju on u stvari zloupotrebljava. On je imao stalno majku koja ga vadi iz policije, opravdava njegove i krađe i nekako, ali na pogrešan način. Da, i na kraju je majka istradala. Jeste, obolela, šlogirala. Da. I, znači, oslonac jeste upravo taj program odvikavanja, ustanove koje njemu pomažu da se on, program odvikavanja, kako kaže, izleči pola svoje bolesti. Tako je, ajde da Da bih se što bolje pripremio za veselištinu, popio sam jednu tabletu. Najpre sam osetio vrtoglavicu, neko neprijatno ljuljenje. Nejasno sam video devojke i mladiće oko sebe. Bili su to njihove siluete. Nešto kasnije obuzela me je prijatna napetost. Pri kraju dejstva opet su me uznemirile vrtoglavica i apatija. Tablete sam uzimao neredovno, za neke svečanije trenutke, kakvih je bilo sve manje. Molim vas, evo sada izvestite nas vaša grupa kako je izlistala faktore rizika, kako faktore oslonca za savjetodavno preventivni rad. Znači, to su ove brižne porodice gdje imamo te brižne majke i te situacije. Znači, pretpostavljam da imate i u praksi takvih slučajeva, jel? Jel imate? Ima. Da čujem. Ovdje se postavlja kao faktor rizika pretjerano brižna majka. Tako je. U tom pogledu brižna, a odsustvo oca kao figurira jer je on prezaposlen. Tako je. Nema brižne majke i oca koji radi. Jeste, porodica vjerovatno funkcioniše, ali otac previše radi, nije tu, dete je brižno, majka je brižna, vjerovatno da dete ima sve. Slaba je očigledno tu komunikacija, jer dete nije naučeno da se snađe u novim okolnostima i da se snađe kad je sam. Znači, on je tek pre krenuo, što znači da je preterano, nije bio socijalizovan. Možda on nije ni shvatao i nije znao šta će mu se desiti ako popije tu jednu tabletu. Tako je. Jednostavno nepripremljenost deteta da se sam snađe van roditeljske kontrole. To je jedan od velikih faktora, mislim, jedan veliki faktor rizika. Pored toga je bio usamljen i verovatno je tražio društvo i onda je našo društvo
Usamljenost kao, Bravo. zbog te preterane kontrole, usamljenosti tražio je one koji su ga prihvatali. Dobro, imate li još? Onda imamo još jednu odgovornost tu nastavnika i ovo. Znači njemu se srozao uspeh, ali niko očigledno to nije predočio roditeljima pre toga šta se dešava s detetom. Jer ako se srozao uspeh deteta, tu mora da se nešto dešava sa detetom. Mislim, ovo sad gledamo sa profesionalne strane. To bi bili ti faktori rizika. Dobro. Šta bi sad bili faktori oslonca, Ajde. na što da se oslonimo? Pa, ja bih opet se oslonila na školu, mislim ja, mi kao razmišljamo o tome da bi škola morala bolje da prati decu i da vidi da postoji bolja komunikacija sa školom i između škole i porodice. Zatim, da se nekako povežemo tu porodicu, da bude bolja komunikacija u porodici, između samih roditelja, između roditelja i deteta. Jer očigledno da tu nema neke otvorenosti, kao da te roditelje ne zanima kako im dete provodi dan. Ne vide kada ih dete laže, kako on krije špric, kako ovo, ne vide ponašanje svog deteta. U ovim slučajevima isto tako. Faktor oslonca je pojavljuje se ova devojka, samo sam čekao kada ćete to I jedna i druga, jedna je faktor rizika, druga je faktor oslonca. Pa vidite kako mogu da se uključi kasnije u terapiju kao njemu podršku. Dete je shvatilo, intelektualni kapaciteti deteta su jako dobri Dobri. i s njim se može raditi vrlo fino. Da. Ali evo i majka će se popravlja kasnije. Verovatno. To je ono što fali rada sa roditeljima. Školu smo nekako gurali, jer to je starcima bilo najvažnije. Izlazeći po kafićima imali smo utisak da svi nešto uzimaju. Tako smo sestre i ja počeli pušiti marihuanu. Ona je ostala na travi, a mene je društvo veravalo da je to za klince, da treba probati jače stvari. Probao sam sve, ali mi je kombinacija heroina i trave bila najbolja. Trošio sam sve više i ocu krao novac. On je počeo postavljati sve teže pitanje i tražio je da mu pomognem u raznim poslovima. Meni se naravno ništa nije radilo. Kafić, cigareta u ustima, društvo, spavanje i tako dan za danom. Na jednoj žurci se malo više popio. Diler me ponudio malo jačom linijom i završio sam u hitnoj, kažu da sam bio mrtav nekoliko minuta. Tek tada su roditelji saznali istinu, započelo je lečenje. Rizika su slab nadzor, to se već u startu vidi. Potreba roditelja da deci obezbede sve. Nedostatak vremena za druženje, razgovor i vaspitanje. Nepostavljanje granica. Potreba dece da roditelji ne postavljaju granice, to se vidi kroz priču. Potreba dece da ne odskaču od sredine koja ih okružuje. Tako, tačno. Zatvaranje očiju pred problemom, da se misli konkretno na roditelje koji kasno uviđaju problem, na oca koji je verovatno normalizovao problem, samim tim što dete nije odmah poslao na lečenje, ili tako? I tu se nadovezuje i zakašnjeno reagovanje. Dobro. Koji su faktori oslonca? Prihvatanje porodice, zapravo grešaka u ponašanju i vaspitanju. Samokritičnost. Samokritičnost. To je jako To se kasno desilo, tek nakon što je dete krenulo na lečenje. Traženje pomoći od stručnih službi. Odlično, to je jako dobro. Uključivanje u problem. Da. I otvoreno pokazivanje emocija, što vidimo tek na kraju priče, kada je krenulo ozdravljenje. Postali su još bliskiji, jel tako? A to je bilo ono što je deci bilo potrebnije, mnogo više od para i slobode. Tako je. Kretanja. To je to. To je to. Ajde da ih nagradimo. Dobro, ovo je jedna porodica koju isto tako imamo koju možete naići, ali je evo vrlo samokritična. Ja bih rekao samo onu jednu poslovicu, to je stara nemačka poslovica, verovati je dobro, ali kontrola je još bolje. Znači tim roditeljima negde ih usmeriti da malo više kontrolišu, naravno dobro poverenje, dobri uzori, sve je dobro, i deca su dobra, prihvataju svoj deo odgovornosti, ali čini mi se posle ovog slučaja oni su postali još jači. Negde i taj problem ih je
na neki način homogenizirao i postali su bolji. Hvala vam najlepše. Razvorena porodica. Mislim da sam bio normalno dete, možda nešto nemirniji od drugih. Iz prvih se godina života sećam samo majke, ona je uvek bila uz mene. Prve 3 razreda nisam imao ni jednu četvorku, sve petice. Otkad znam za sebe, uvek mi je bilo lepše napolju. Tata i mama se nisu slagali. On je bio prezahtevan, krut u stavovima, nije volao objašnjavati stvari. Znao me udariti za sitnicu, a da mi uopšte nije rekao šta sam skrivio. Tada mu se nisam usuđivao suprotstaviti, bio sam mali. U 4. razredu osnovne škole postao sam razredni problem. Počeo sam pušiti, stvarao nered na nastavi, kasnije sa dolascima kući. Oca je to izluđivalo. Tukao me je sve češće. Mogao me je kazniti na neki drugi način. Svaki udarac sam doživljavao kao poniženje i u meni se budio sve veći inat. Majka me je branila koliko je mogla, bila je na mojoj strani. To je, međutim, prouzrokovalo njihovu međusobnu svađu. Sa 13 godina bio sam toliko besan da sam pomislio da bi ga mogao ubiti. Mi smo kao faktor rizika naveli disfunkcionalnu porodicu prvo, neslaganje majke i oca. Tako je, bravo. Kao najvažniji faktor rizika. Da, bravo. Drugo, što je otac bio prezahtevan, krut u svojim stavovima, predstavljao je autoritet. Ja sam tako stvarila da je bilo autoritarna porodica. Da, on je detetu postavljao visoke zahteve, a nije mu objašnjavao šta i kako. Znači, nije sa njim razgovarao o tome, već je samo nešto tražio bez objašnjenja. I kada to ne bi bilo ispunjeno, on bi ga kažnjavao zbog toga. Isto tako, batine koje je bio. Da. Oni su nasilje u porodici kao faktor rizika, jer roditelji za svoju decu predstavljaju model ponašanja. I ja mislim da je to kasnije uticalo na dete da i on kroz agresivnost počinje drugima da vraća. Faktor rizika društvo. Oni su postajali sve bitniji u njegovom životu. To društvo, oni su ga na kraju navukli na ekstazi i na marihuanu. A tu je bio prihvaćen. Razvod roditelja isto, ja sam navela, razvod roditelja kao faktor rizika i raskid sa devojkom. Ajde nam daje reci faktore osnovca. Faktori osnovca, navela sam majku, ona mu je uvijek bila podrška u životu, a otac je tu izostajao sa tim, pošto je on bio prezahtevan. Drugi faktor osnovca mu je bila devojka. Tako je. Da, dok i ona nije postupala. Dok i ona, tačno. Zatim, kao faktor osnovca naveli smo Centar za prevenciju zavisnosti. U jednom trenutku kada je shvatio da ima problem i kada je išao u Centar za prevenciju zavisnosti i prijatelji koji su se lečili, pa su mu pružili podršku da i on ode na lečenje. Se navodi da su 3 prijatelja krenula na lečenje i jedan ko se skinuo nagovorio njega. Ne, i otac. Napisala sam da je i otac u jednom trenutku života bio otac. Bravo, bravo, Pede, ajde da je nagradimo. Upravo da, taj isti otac. Isti otac. Zašto ja spominjemo te uzore, spominjemo primere, pogotovo uloga oca, sina i oca je bitno, to je toliko urušena uloga, neverovatno, a pogotovo adolescentima i mladim ljudima ona znači.